Ja sam Eržika Paprelji, novinarka televizije Vojvodine i večeras ćemo pokušati malo da rasvetlimo medijsku kulturu u kontekstu reality programima. Ja ću podsjetiti da je pre neki dan umrla čuvena glumica, uglavnom koju znamo više samo po tome što je bila čuvena i slavna, a ne po njenim dekorativnim ulogama, pre svega, Žaža Gabor. Ali vidim da su i naše medije to naveliko preneli i čak su preneli i prilično neprilične fotografije, dakle kako je sada izgledala pre nego što je umrla. I na neki način njoj možemo i da istovremeno i zahvalimo i krivimo zbog trenda današnjih Kardašijanki. Umeđu vremenu podsjetit ću i na to da je glumac Dragan Bilogrlić nedavno rekao da nema kukanja, dosta s tim, i da treba da se udružimo da damo, prosto da ako ne želimo da zaustavimo primitivizam, moramo se nekako udružiti. I lekari, i sportisti, i filmski stvaraoci, svi oni čija reč nešto u ovom društvu. Znači, pre svega želim dobroveče i učesnicima, koleginici Nini Martinović, Tijani Vučević-Ćirović i Goranu Vukčeviću. Evo, za početak, pitaću tebe, Tijana, da li mi zaista živimo kulturu realitija u stvari? Mi ne živimo toliko kulturu reality, ona je samo jedan segment medijske kulture. Mi živimo ono što su mnogo pametnije od nas rekli, kao što je, na primjer, Jean Baudrillard, koji je rekao da mi živimo u svetu hiperrealnosti. Mi živimo u svetu simulakruma i simulacija. Mi živimo u medijskoj kulturi koja produkuje imidž i koja produkuje slike, a jedan od najeklatantnijih primjera, odnosno eklatantni primjer takve medijske kulture, ili u ovom slučaju čak možemo reći i ne kulture, jeste reality, različiti oblici i formati reality programa koji danas predstavljaju definitivno jedno bojno polje medijske analize i vode se žučne rasprave kako u našoj domaćoj javnosti, tako i u stranoj, naučnoj i medijskoj javnosti u vezi reality programa. Mislim da tu suština oko toga, ako mi dozvolite samo malo neki širi uvod da napravim, da kad govorimo o reality formatu i reality programu, mi razotkrivamo u stvari strukturu savremenih medija i medijske kulture. Postavlja se pitanje šta je realno, šta je stvarno u kulturi koja je fascinirana simulacijama, koja je fascinirana, da se tako žargonski izrazim, lažnjacima. Odnosno, dolazimo do osnovne činjenice, to je da savremena medijska kultura i da mediji danas u globalu više ni najmanje ne odražavaju stvarnost. Oni više nisu, nemaju funkciju ogledala stvarnosti. To je Baudrillard mislio kad je rekao da je to svet hiperrealnosti, simulakruma i simulacija. Nema više ogledala stvarnosti. Mi kreiramo stvarnost. Stvarnost započinje onog momenta kada se kamera uključe. Tome su snimljeni filmovi, Trumanov show, Građanin Kane i Poludeli grad. Imate mnoštvo primera koji objašnjavaju upravo fenomen današnje medijske kulture, samim tim i reality programa. Mimo, da postavim, da ostavimo sada na strani i sam način nominovanja, izbacivanje iz kuće, skarednosti razgovora, očekivanje, iščekivanja seksualnog happeninga, dosadnog razgovora, ispraznosti učesnika. Mimo svega toga, mimo toga što publika ima pravo da pokaže svoju averziju ili simpatiju putem glasanja, kada to sve ostavimo na strani, zaista ostaje činjenica, i ja mislim da javnost nije dovoljno toga svesna, da mediji konstruišu i stvaraju stvarnost. To je ono što je i samim time naravno banalizuju je do krajnjeg primitivizma. To je ono što je suštinski. Naravno, neki će reći, imate mnogo branitelja reality programa gde se današnji savremeni mediji i medijska kultura će se uvek braniti, pa imate, izvinite, imate pravo izbora, vi prebacite kanal. Ta odbrana nevinosti medijske kulture je zaista meni vrlo iritantna i oni smatruju da mi koji se pozivamo na to ujedinjenje da se konačno stane na put takvom jednom formatu, bar ovde, ako možemo, nije to naša izmišljotina, naravno,
ne možemo biti tako prepotentni i tvrditi da smo mi to, da smo mi to izmislili. Zaista mislim da je to krajnje sporno, posebno što mi imamo sad jednu političku estradizaciju, da mi imamo političare koji učestvuju u reality programima. Upravo sam to htela da napomenem, dakle, reality programi su gledaniji, dakle, i od političkih emisija. Ali podsjetit ću i na to, pre svega na gledalce, dakle, ajde da kažemo, pre godinu dana, otprilike negde, bila je pokrenuta i peticija protiv reality programa, nekih 100.000 potpisa je bilo skupljeno. Morat ćete priznati da je ta količina 100.000 ljudi dovoljna čak i za neku revoluciju u suštini. Ali Milomir Marić, urednik Happy televizije, protiv koga je u stvari, odnosno protiv realitija na Happy televiziji, protiv čega je bila ta peticija, rekao je da on podržava građane koji su potpisali tu peticiju i da se i on ubraja među njih, ali da 5 miliona građana na naše zemlje misli drugačije. Da li, Nina, da li je Milomir u pravu? Pa nadam se da je u pravu kad kaže da on podržava te građane i nadam se da je u pravu kad kaže da i sam spada u tu grupu ljudi, ali lično ne verujem da je u pravu za tih 5 miliona ljudi, s obzirom na to da se i sami u našem poslu srećemo sa tim istraživanjima i sa raznim podacima koji variraju od agencije do agencije i koji variraju od prilike do prilike, čini mi se. Tako da se desilo u našoj televiziji, u RTV-u, da smo imali jedan program tokom noći koji je išao potpuno bez tona, greškom nekom tehničkom, i imao je odličan rejting. Program nije bio pornografskog sadržaja, pa da može samo da se gleda tokom noćnih časova oko 3. Tako da je to jedan od pokazatelja da ni ti podaci nisu nešto što je potpuno istinito, barem mnogi od nas koji radimo u medijima ne verujemo u to. S obzirom na to da je sve zasnovano na ekonomiji, da je sve vezano za novac i za zaradu i da sve kod nas agencije ovog tipa ili bilo koje druge firme, da ne pričamo velikim nekim korporacijama, isključivo vide i rukovode se materijalnim interesom, ja mislim da ovde o nekoj objektivnosti, čak ni kada su tako, nazovimo ih, egzaktni podaci koji su vrlo važni za televiziju i za druge medije u pitanju, ne možemo da govorimo o istinitosti, niti da se na njih oslanjamo. Tako da tih 5 miliona ljudi, ja u to čisto sumnjam. Mislim da je problem zapravo suštinski, kako je rekla Tijana, još dublji i još je ličniji među svima nama. I svi mi imamo odgovornost, ne samo mediji, za sve to što nam se događa. Pri tome imam, recimo, evo za kraj ovog dela da kažem, jedan primer iz ličnog okruženja, gde poznajem osobe, i to nekoliko njih, koji ne propuštaju predstave, opere, drame, ni u Novom Sadu, ni u pozorištu, ali ne propuštaju ni jednu epizodu bilo kog reality programa koji se pojavi. To je jedan paradoks koji ja ne mogu da razumem. Neke od tih ljudi poznajem lično, vrlo dobro. Ne razumem ga, ali ga prihvatam. U takvom društvu dualnosti i neverovatnih suprotnosti živimo. Koliko su mediji za to krivi, ne znam, sigurno su velikim delom krivi, ali možemo i da se vratimo na takođe početak priče. Nisam sigurna da je zadatak niti suština medija da reflektuje stvarnost. Sigurna sam, slažem se sa Tijanom, da je sve više kreira, jer ono što vidimo na ekranu čini nam se da je normalno, ako je bilo na televiziji onda je istina i onda je normalno, pa je onda na neki način kopiramo u svojim životima, ali mislim da je problem negde još dublji, jer mediji suštinski nisu ni nastali zato da nam na nešto ukažu, da nas informišu stvarno, da šire kulturu. Mediji, ako ćemo najiskrenije, o tome piše i Čomski, su nastali zato da bi nama manipulisali. Program, televizijski program, služi za programiranje ljudi. Od svesnosti ljudi koji vode određeni mediji, zavisi od toga kako će nam to programiranje, kao kompjuter, koji program ubacimo, jel tako će da radi. Tako da od svesnosti ljudi zavisi, javni servis je u drugačijem položaju, naravno, trebalo bi da bude, nažalost i on je sve više komercijalizovan i nažalost i tu znamo da vrlo često na ključnim pozicijama se ne nalaze ljudi koji su imuni na materijalni moment i na sve ono što donosi
neka ta urednička ili direktorska ili bilo koja druga visoka funkcija u medijima, tako da je težak zadatak pred nama da razotkrijemo uopšte o čemu se radi, a mnogo važniji, a sigurno i teži zadatak je da se zapitamo šta svako od nas može na tom planu lično, u svom ličnom malom svetu, ne samo nas novinara, nego i svih nas gledalaca, da učini da to na neki način promeni. Gorane, da li zaista možemo tu nešto da promenimo? Evo, Nina kaže da su uzroci dublji, ali pošto svo troje radimo na javnom servisu, morala bi nekako javni servis, ulogu javnog servisa da spomenem. Pre svega, povremeno imamo i sporadične kampanje, ne treba plaćati pretplatu za RTV, šta će nam javni servis ako imamo toliko kablovskih kanala, da li ne znam, zašto da plaćamo pretplatu ako gledamo stare serije, ali po toj logici onda da li bi trebalo onda da tražimo, ne znam, da ukidamo zdravstvo jer imamo pobogu i privatne lekare, recimo, možda bi tako mogli da posmatramo stvari. Šta u stvari javni servis može to da učini? Pa, pre svega da ne podražava komercijalne programe. Mislim da smo svi svedoci da... Kada te to pitam što javni servis može da učini, pošto vrlo često, eto, ti rejtinzi su jako bitni i malo pa možemo i na samim javnim servisima čuti u vestima da se sami javni servisi hvali. Eto, danas je naša gledanost bila tri puta veća od, ne znam, komercijalne XY televizije. Tako je, ali kažem, suština je naravno dubokava društvena koju je pomenula Nina i uopšte sve je postalo novac, tu su negde, čini mi se, koreni i uopšte ponuda se u gomili gradova svodi na TV ekran. I ljudi, ne samo što nemaju ponudu, nego ne izlazi iz kuće koliko su, rekao bih, prilično ubijeni u pojam opštim svojim stanjem lošim koje nije od juče, dakle, osiromašeni, obeznađeni, iznureni. Neko je nazvao ovo naše vreme u kojem živimo vreme depresije i vreme agresije. I onda ta agresija se negde stiže, naravno, i iz medija. Recimo, juče mi je palo na pamet kada je Gavra ubio policajce u Novom Sadu 74. recimo. Šeste. To je bio događaj koji je tresao celu Jugoslaviju. A sada mi iskonzumiramo ko je koga umlatio, ubio. Ne znam, juče je bilo blokirano kod televizije, juče ujutro i tako, ali to je nešto na što više ne reagujemo. Kao i na gomilu stvari koje se prikazuje u realitiju. Kao što sve manje proveravamo šta kupujemo u supermarketu, koliko tu ima aditiva, koliko ima genetski modifikovane hrane, i onda se prejedamo te hrane, jer nam je dostupnija, onda tako isto konzumiramo ono iz medija. Naravno, ponuda je široka na ekranima, možete se opredeliti za razne druge, sad koga je interesovanja prema, ali prema nekim drugim kanalima, ne znam, životinje, istorija, ali recimo i reality je i taj kriminal, kad sam pomenuo već, znači, gomila nekih serija, gomila nekih i dokumentarnih serija je, neko je nekog ubio i onda sad forenzičari rade i to pratimo, svaki pokret njihov. I prosto, ja recimo to volim da gledam, prosto vas navuku mediji i vrlo je čudno kod ovih realitija što vi kad okrenete taj program, znate da je to potpuni idiotluk, što kaže majmuni gledaju majmune u kavezu, majmuni s polja, ali ona zakačite se pa da vidite baš dokle će to da ide i tako se to omasovljuje. Mislim, ovde verovatno svi malo putuju po unutrašnjosti i znaju da je, osim što je beda jako vidljiva van gradova, čak neki iznenađujući neke sredine, evo recimo taj film koji smo prikazivali u više gradova i nekih manjih mesta u Srbiji. A o kojem filmu govoriš? Ovo moram reći, otišli smo, znači imali smo dokumentarac i onda smo išli smo recimo dva puta u Leskovac i oba puta, kad se završila projekcija, to je kao da gori jedna sijalica u gradu, kao što je Leskovac koji je nekad bio, mislim, pre rata bio i industrijska imperija i ozbiljne čaršije su bile na jugu Srbije. To je sve zatvoreno, mladi se naravno idu negde u neke jazbine, da li na folk zabave, mislim, na neki drugačiji vid nego što su to naše generacije bili, ili na neko drogiranje, ili uopšte, kako bih rekao, potpuno, duboki su koreni koji ne mogu da se izleče sad promenom, ajde da se organizujemo, da uradimo nešto protiv realitija, to je sada neka posledica, imate neku dubinsku bolest, a lečite nešto to onako lagano, brzo, ferveksom, ne znam.
Tako da mislim da je to suštinski problem, dokle je čovečanstvo, ne samo, ne znam, ovaj region i mi, nego dokle je čovečanstvo sve doteralo, opet bogate sredine to na drugi način. Ali evo, mislim da kod nas mnogo ima uticaja i te opšte bede i sve, i sve ono što nam se događalo, ljudi jednostavno su, kako bih rekao, šamućeni, nemaju nikakve volje za bilo kakav pokret, najlakše je uključiti reality. I onda govori se o tome kako se omladina pokvarila. Ja mislim da omladina i ne gleda toliko reality, da je uništena ta neka srednja generacija, uništene su ti neki stariji ljudi koji su, ne znam, nisu još uvek starci, ali su umorni, mislim, imaju oko 50, 60, 70 godina i ne vide mnogo mogućnosti u ovakvom društvu. Ali vratit ću se ono što na početku što si Tijana spomenula, dakle, jedan od glavnih argumenta zagovornika ovakvih programa je tvrdnja da narod to voli i da narod traži to da gleda. I da, eto, ako vam se ne sviđa, uvijek možete uzeti daljinski upravljač u svoje ruke i promeniti kanal. Pa da, to bi još onak do priloga ovom što ste i rekli, što nije napomenulo da 5 miliona ljudi je reklo da je za to, što apsolutno, sigurna sam, ne stoji, nego je bila neka vrsta manipulacije da bi se opravdala gledanost. Narod to sigurno ne traže da gleda, narodu je to dato da gleda. Narod nije na jedan put zaglupeo pa počeo da voli takve stvari, inače bi samo svrnula, pravu ste da mi živimo definitivno u dobu depresije i anksioznosti i svega ostalog, svih ostalih mentalnih poremećaja koji bi se, ajde, negde mogli globalizovati, ali to nije karakteristično za naše društvo, to je karakteristika globalnog savremenog sveta. I samim tim negde insistiranje na bedi i siromaštvu našeg naroda kao opravdanju nekog, kao nekoj vrsti legitimizacije gledanja takvih programa ne stoji, ali zapravo to postoji svuda u svetu. Takvi programi, ja opet ponavljam, nismo ih mi izmislili, primili su se lepo, plodno tle su našli i u razvijenim mnogo zemljama od kojih su i potekli. Znači, nije to neka naša karakteristika i ne može se sve samo objasniti nekim lošim ekonomskim činiocima, lošim uslovima života. Da, zagovornici hoće da kažu da, eto, ako vam se ne sviđa, vi to promenite, to narod traži, to narod želi. Da li je narod nekad tražio velikog brata? Nije, ali on je došao. Pa sad je narod na jedan put zaglupeo, nekad je gledao obraz uz obraz. Jel da? Pa mislim, neke stvari prosto ne stoje, nije istina, nisu tačne. Neke stvari ne možemo dozvoliti da postmoderna toliko sve razblaži, da toliko sve raštimuje, da sad kao mi više ne možemo ni da pričamo ni o tome šta je istina, šta nije istina, sve je toliko relativizovano. Svaka relativizacija vodi u skliznuće civilizacijsko, to je nedopustivo, to ne može se sve relativizovati. A postmoderna i medijska kultura insistiraju na tome. Oni insistiraju, ali tako opstaju, slažem se da tu kapital igra ogromnu ulogu. Jer je zarada, pre svega, jer je zarada velika. Nije toliko ni problem formata reality programa. Problem je sadržine, a ne forme. Sadržine. A ko određuje sadržinu? Producenti i urednici. A za sadržinu su odgovorni oni i učesnici. A ko su učesnici? Učesnici su oni koji bi u periodu kada se emitovao obraz uz obraz bili na marginama društva gde im je i mesto, ili ulicama crvenih fenjera, ili polupijani u kafanama. Ne bi bili eksponirani medijski, oni ne bi, nekad je medijski prostor bio rezervisan za najbolje u svakoj oblasti, nebitno kojoj, da li kultura, umetnost, politika, sport. A danas je medijski prostor prepušten nekim pseudo-ekskluzivnim ljudima koja je izmislila medijska kultura, koji su dobili svojih 5 minuta slave i prosto tih 5 minuta je postalo 55 minuta, pa sad postalo svakodnevno. Oni su postali heroji savremene kulture. Oni su ti koji bukvalno govore kako treba da se ponašamo i šta treba da radimo i ko su danas uzori i ko su danas modeli.
Nekada, i ono što je problem isto sa medijskom kulturom je što savremena medijska kultura potpuno zaprekida kontakt sa prošlošću, a nema nikakav odnos ka budućnosti. Njena glavna karakteristika je sada, trenutno. Ona je vegetirajuća. Ona ne zahteva nikakvo vaše emocionalno, ni intelektualno angažovanje kad gledate neki program. Znači, ona vas lišava svega, ona na jedan tako prosto zabava, neobavezan, lagodan način, prosto vas tera da vas bude sramota da treba da gledate nešto što od vas traži intelektualni napor. To je njena glava. A pored trenutka sadašnja, znate, velika dela čovečanstva su stvarana u odnosu na prošlost kao uzore, repere i neki referencijalni okvir i zalog za budućnost, ono što će ostati drugim naraštajima. Današnja medijska kultura globalna, ne mislim, ne govorim o našoj globalnoj medijskoj kulturi, ne ostavlja, niti ima kontakt sa prošlošću, prekinula je. Napravila je diskontinuitet, a nema nikakav obzir i ne obazira se to šta će biti u budućnosti, jer to nju ne zanima. To je instant kultura. To je kultura, vi ste dobro rekli, to je kao fast food. Ne, niko ne pita o hranljivosti, oni koji prodaju fast food neće vas sigurno govoriti da li to, kakve su nutritivne vrednosti, zanima i potrošnja. E, tako se i kulturni proizvodi danas troše. Važno je da su laki, da se lako, prosto, to je ta digest kultura, lako svarljiva kultura. I da se ni o čemu ne razmišljate i mnogo ne naprežete. E sad, ja ću opet podsjetiti na to da nema nijednih dnevnih novina svoje vremena, ne mislim samo na tabloidne dnevne novine, nego pre svega uključujući i Politiku i Danas, dakle na ugledne dnevne novine, koji svoje vremena pre nekoliko godina se nisu oglasile pred početak nove sezone, čini mi se da, Velikog brata koji je emitovan, dakle, na dva kanala, dakle, uključivao je i Region. E sad, medijski teoretičari i ne samo oni kažu da je to, ajde da kažemo, da su reality i s jedne strane i zaista pravo ogledalo naše stvarnosti. Nina, jesu li oni zaista ogledalo? Ili jedno od ogledala? Jedno od ogledala, da, pre bih rekla jedno od ogledala. Nekako, čini mi se taj poriv da se prati reality kod publike, za koju, eto, tvrde da ih ima 5 miliona u našoj zemlji, je pre svega poriv za ogovaranje, kojem smo manje ili više svi skloni. A ogovaranje nekad može da nas košta. Na nekom energetskom nivou, kojim ja često volim da se bavim i to istražujem, nas košta svakako ogovaranje, ali to ne shvatimo uvek, naravno. I mnogo više štetimo sebi nego bilo kome, pogotovo onome koga ogovaramo. Ali ovo je bezbolno. To da vi gledate nekog koga ne poznajete lično, gledate ga tamo negde na ekranu i recimo kao opravdanje za svoju zainteresovanost za neki reality, meni su neki ljudi sa kojima sam ulazila u rasprave svojevremeno povodom reality programa govorili, pa šta, gledam budalu kako ispada budala, pa mu se smejem. I da, to je zašto, da. I onda mi bude lakše, onda posle odem sa drugaricom na kafu, da. I onda umesto da ogovaramo ne znam koju sad, jel, koleginicu sa fakulteta, mi ogovaramo one budale i fino, nikom tu ne škodi. Međutim, ne obazira se na to da najmlađa sestra isto tako uz nju to gleda, čuje te reči, čuje budalu i možda ne shvata kao ona da je to samo laka zabava za kafu sa drugaricom, nego joj to jednog trenutka postane uzor, model, čemu svi svedočimo. Jeste to donekle odraz naše realnosti, ali je to, ono što je Tijana rekla, odabir ljudi koji su birali te ljude da se pojave u tom realitiju. Ja nisam nikad došla u posao tih papira da im kako izgleda taj uslov, šta oni tamo napišu, šta ti ljudi treba da urade da bi zaslužili da uđu u kuće. Ali verujem da treba da budu konfliktni, treba da budu dovoljno drski, bezobrazni, ovakvi, onakvi, slobodnog, jeli, bez mnogo tu moralnih skrupula i svega onoga što bih svrstavala u red nekih, nazovimo, normalnih, kojima je mesto da se pojave u medijima. Ali definitivno to jeste deo naše stvarnosti. Veći problem je u tome što stvarnost svakakva postoji.
ali ono u što mi upiramo prstom i ono na što najviše obraćamo pažnju, ono čemu damo prostor u medijima, nažalost se razvija, a mi upravo tom delu stvarnosti dajemo mnogo veći prostor u medijima, opet se braneći tim nekim rejtingom, evo kao što imamo u ovom slučaju, ili to narod želi, to narod čeka, to narod voli. Ja kad sam prvi put čula za reality pre 27-8 godina, ne sećam se, još nisam ni radila u medijima, bilo mi neverovatno, šta veliki brat? Pa mislim, prvo, ko pristane da uđe tamo negde gde ga snimaju dan i noć? Šta je njegov, ajde dobro, novac, jadni, oni Amerikanci nemaju novca, ajde dobro, možda njima novac važniji od nekog ličnog integriteta, života, bilo čega. Ali ko to gleda, koga zanima, šta neko radi u svojoj kući dan i noć? Nama, mom društvu koje nije bilo neko visoko intelektualno, bili smo neki normalni, prosečni, da tako kažem, studenti, je to bilo nezamislivo, neprihvatljivo. Ali evo ih, danas smo mi tu. Kad su izgustirali sve moguće forme u Americi realitija, evo ih kod nas. Kad više tamo nema ko da kupuje licencu, nađe se neki urednik neke televizije, vlasnik kojem se to jednog dana isplati i onda je on kupuje, verovatno za malo, manje novce nego što su dali tamo u Americi. Ali eto, kad mi to izgustiramo, onda će zemlja nekog trećeg, ili ako smo mi treći svet, još trećijeg sveta, da to kupuju i da koriste i da konzumiraju i bit će njima ovako strašno i oni će praviti neke tribine. Nažalost, to je očigledno jedan strmoglav u kojem se svi zajedno, čitava ova planeta, nalazimo, a koji sa druge strane može da bude dobra vest, jer kad odirnemo jednog dana dno, mada mi u novim prostorima stalno govorimo, smo dotakli dno poslednjih nekoliko decenija, a dno sve dublje i sve dalje, nikako da se otisnemo od njega. Ali može to da znači da u nekom trenutku kada dolazi do previranja na čitavoj planeti, moj neki osjećaj je da dolazi i neko svetlije doba, ali da bi to svetlije, sjajnije doba došlo, nažalost mora da ispliva mnogo onoga što je na dnu. I mnogo mulja se sad zapravo podiže i isplivavaju na površinu sve one negativne i strašne stvari koje smo svojim neodabirom, ćutanjem, nereagovanjem, a u nekim slučajem prihvatanjem i aplaudiranjem, ali kako gde, dopustili da se dešavaju i dešavale su se tamo negde gde mi nismo želeli da ih primećujemo na dnu, ali sad kad se sve uskomešalo, izlazi to napolje. Da bi kulminiralo ubistvima, nečim što je sasvim normalno jednom prosečnom detetu koje ne da gleda reality, nego se igra. Deca koja igraju igrice, oni osvajaju bodove. Dakle, njihov pojam za uspešnost je što više ljudi da pobije. Ili što više, ne znam, nečega, da uništi, da razbije, da rasturi, da to tamo eksplodira. Razumete, oni imaju potpuno pomerenu sliku o tome šta je uspeh i šta znači biti uspešan. I šta je takvom jednom klincu koji ima 12 godina, koji igra takve igrice ili već šta god, ali šta je njemu da ubije nekog čoveka, da zapali nekog čoveka? Recimo, nažalost. E sad, postoje dakle gledalci koji preskaču takve kanale, ali kada smo kod reality programa, čini mi se da postoji možda još jedna podmuklija forma reality programa, a to su talent show programi, da takođe osvajamo, odnosno sami učesnici osvajaju bodove, pa ne znam, čitava ta igra nestrpljenja i hoće li, ne znam, ko će tu u stvari opstati u celoj priči. Zašto je ta priča sa talent show programima u stvari, Gorane, još podmuklija? Da, zato što, kako bih rekao, na temelju ovih realitija, zanimljivo je, to sam teo da pomenem malo pre, kad je rekla Nina, znači, zaista kola moraju da se odbiju od dno, jer toliko sada brzo idu da ne mogu ti dizgini ponovo da se povuku. U Grčkoj se dogodilo prezasićenje tim klasičnim realitijama i sad je samo pevanje i kuvanje, takmičenje u pevanju, pa ide jedno takmičenje u kuvanju, ovde isto, znači imate masu tih talenata muzičkih i ostalih i tu je isto sve je, kako bih rekao, sve je dozvoljeno i sve je nebitno. Sad tu se verovatno provuku pravi talent i to, ali gomila ljudi tu dođe više da se zabavlja, kako bih rekao, da ono što je neko pominjao, da je to sve nalik na one gladijatorske arene, gde ćete nekog gađati, nekog pokazati prst na dole i tako dalje, tako da podmukli su zato što mislim da imaju i zloupotrebu dece na neki način. Sjetio sam se jednog drugara koji je otišao na priredbu u obdanište, pa je njegova ćerka, nečija ćerka od 5 godina pevala "Ginem, ginem da ti skinem haljinu", što šuška, to je Nedeljko Bajić, što zaista mi smo, mislim, odrastali uz Dragana Lakovića i tako, dakle,
već su stvari otišle predaleko. Neka, ono, mislim, hleba i igara, to je već opšte mesto, a podmukle su zato što su na neki način podilaze i onom show programu, ali mi se sećamo kakve smo kvalitetne show programe gledali i koliko se to truda uložilo. Pa, a sada kad je važno sve manje uložiti, a sve više zaraditi, to se dešava i sa mnogim serijama nekvalitetnim koje se rade, uzimate glumce amatere, glumite, da ima i taj, ta vrsta realitija, da sa glumcima amaterima podražavate istinite priče i onda pola penzionera misli da je to zaista istinito, jer ne pročita da je to dramatizacija ili... Pa, dramatizacija je ispisana vrlo sitnim slovima. Upravo to. I onda bilo je, ja sam se ubeđivao sa nekim iz starije generacije da su u pitanju glumci amateri koji glume, što se naravno vidi iz aviona i ko nije profesionalac. Ali prosto, ono što kažu i glumci, nekad su se serije snimale, a danas danas se rade. I onda je kvalitetnije zaista gledati, ne znam, reprizu Vrućeg vetra, nego da gledate neku seriju koju će vam ponuditi neka od komercijalnih televizija. U poslednje vreme izlaze na javnim servisima kvalitetne serije, tako da to zaista mislim da je dobar primer i da tu ljudi ipak mogu polako da razlikuju žito od kukolja. A ta ponuda, pošto je svedena na novac, onda to mora što brže da se odradi. Pomenula je, to je tako i na zapadu, pomenula je Mira Furlan na jednoj konferenciji sa štampom, pošto igrala u tim svemirskim serijama u Americi, u svemirskoj i ono takođe, i onaj svemirskoj igrala neku s druge planete, kaže da je jedan vrhunski glumac, stara garda, došao, ali čovjek imao problema sa tekstom gde objašnjava šta je sve pokvareno na jednom asijonskom brodu. I onda je, tu su bili producenti, oni su cupkali, nervirali se, jer je njegov taj monolog ponavljan na desetine dublova i jednostavno, posle pilot epizode, zamenio ga je drugi glumac, bez obzira na njegove kvalitete, jer on odnosi pare producentima. I sad zamislite sad na ovo naše tržište, da kažem, čitavog ovog regiona, koliko je tek tu, kao što čini mi se, neko stalno govori te divlje gazde, zapade i ovako, mislim da ovo što smo dobili ovde od divlje kapitalizma, da je to besprizorno, mislim, kako su se naši skorovići poneli kao surovi kapitalisti prema radnicima, onda tu se može posmatrati i proizvodnja programa u tom kontekstu. Mogu da se nadovežem na pitanje zašto je podmuklije. Mislim da je podmuklije zato što u prvom slučaju gde imamo reality show programe, mi se ne poistovećujemo sa junacima, većinom, jeli, barem oni koji to neće da priznaju. Posmatramo da, iz ovog ugla posmatramo video ovu budalu, a ovde se poistovećujemo. I nekako daje taj show program nekom mladom čoveku, jednoj mladoj osobi, nadu da je dovoljno da upotrebi jedan svoj talenat sa kojim je rođen, da ga malo dotira i da će postati slavan, popularan i do kraja života ne mora ništa da radi, jel, samo će da peva. Mi svi zamišljamo da je samo pevanje pevanje, naravno da se zna kad je neko stvarno umetnik i pevač koliko to zapravo rada zahteva i koliko je tu talenat samo mali deo i polazna osnova sveg njegovog uspeha. Međutim, daje se ljudima šansa, jer ko poznam ja da pevušim u Kupatovo, idem ja sad tamo na taj neki reality, šta posle zaradim neku prvu kintu tu, napumpam usne, napumpam grudi, namestim ovo, namestim ono i ja sam srećnica, dalje živim srećno i berećno do kraja života. I mislim da je u tome podmuklije, jer to velikom broju mladih ljudi koji neće, čujemo danas da nema posla, a čujemo i kad ima posla da ljudi neće da rade za 300 evra. Nisam ja lud da radim za 300 evra, jel? Nisam ja zato završio celu moju osnovnu, možda čak i srednju školu. Neće, zahtevaju od roditelja da ih negde zaposte preko veze, neće da radi za te male pare, ali tamo otpeva dve pesme i već je mogućnost da se neka velika lova podigne. Dakle, tu lažnu nadu da možemo da postignemo neki vasijonski uspeh, u tome leži još podmuklija opasnost od ovih takmičarskih show programa. Ali tu lažnu nadu kreira savremena kultura. Tu lažnu nadu kreiraju savremeni društveni procesi. Tu lažnu nadu kreira medijska kultura. Znači, zato ja stalno insistiram, to moram malo gledati u jednom širem sociološkom kontekstu. Iz razloga što, to što ste rekli, odlično ste to primetili, da se neće da rade, ne znam, da hoće svoji 5 minuta slave brzo da zarade i ostalo. To je zato što je došlo do zamene etike rada i etike postignuća.
protestantske etike, nebitno, znači koja je nekada važila i bila najznačajnija, tako ste postizali uspeh, etikom rada, je zamenjen u savremenoj kulturi etikom zadovoljstva. Odnosno, ona je hedonistička i usmerena je na zadovoljstvo, na brzu zaradu, na sve instant, sve je podložno logici instanta i sve je ubrzano. Sve je ubrzano, a sve se dešava u sadašnjem trenutku. I ne marite vi za budućnost. To je ono što sam rekla, da je došlo do diskontinuiteta, kako sa prošlošću, tako i sa budućnošću, i usmereni ste samo na sada. Zabranjeno je biti neuspešan. Po svakom cenu, sve je uspeh. Znači, ako najgore gadosti radite, ali ste se proslavili, izlazite na naslovnoj strani tabloida, to je pomenuli ste da nam ulaze u novine ti sadržaj iz realitija i u ozbiljne novine čak. Ne možete ih izbeći i ako ne pratite, on naravno i time pojačava gledanost, ali ovo društvo, ovo što vi kažete, ne dozvoljava bilo koje vrste neuspeh, a slava medijska je takođe jedna vrsta moći. Obratila bih pažnju možda na još jedan fenomen kada smo kod realitija, to je možda naša, mislim, pretpostavljam da je to negde i naša posebnost, dakle imali smo emisiju DNK koja se, u stvari, emituje se dalje na Pinku. Imali smo, dakle, i ubistvo zlostavljene žene, dakle, imali smo i peticije 80-ak nevladinih organizacija, ali se, nažalost, ništa nije promenilo. Dakle, imali smo ove godine ubistvo pevačice Granda, televizija čak i nije toliko razvlačila tu temu koliko su zaista tabloidi napravili svojevrsni reality, dakle, od toga. Dokle smo u stanju da idemo, u stvari? U trci za profitom. Senzacijom, šta god, jer očigledno broj klikova donosi novac. Da. Nažalost, granica tu teško može da se postavi ovim normalnim načinima, recimo, da kažemo negde u svetu, kao u normalnom svetu, ja mislim da to više ni u normalnom svetu, ni u takozvanim demokratskim državama više ne ide tako. Peticije, neka vrsta društvenog pokreta, angažovanja određenih grupa ljudi, nažalost, malo donose rezultata. Zato sam ja u onom prvom izlaganju i spomenula da je jako važno da se svako od nas zapita šta lično u svom domenu, u svom stanu, u svom komšiluku, u svom dvorištu, šta možemo da učinimo da nešto promenimo. U principu, borba protiv nečega obično ne donosi neke pozitivne rezultate, ali zalaganje za nešto, trud oko nečega, nastojanje da se nešto istakne, dovede do nekih rezultata. Ako se mi borimo protiv reality programa i samo se borimo i pišemo peticije i zameramo urednicima i direktorima na tome što ništa ne čine protiv njih, tu malo šta možemo da učinimo jer nismo dovoljno moćni. U ovoj zemlji ima nekoliko moćnih ljudi koji tu realno nešto mogu da učine, ali njima to ne ide u korist. Ne bi inače bili tu, jeli, da se bave takvim stvarima. Ali ako se mi potrudimo i ponudimo nešto drugo, kao što je rekla Tijana, hajde, nemoj, hajde sad mi kažemo ljudi traže, narod traže. Nije narod traže, ali hajde da im ponudimo nešto drugo. Tu onda nailazimo na drugi problem. Koga će to da zanima što vi drugo ponudite i ako se to drugo ne slaže sa nekim ustaljenim normama koje vladaju u medijima, kako vi sad da tu, recimo, emisiju zadržite? Kako da ta emisija opstane? Ako ta emisija, recimo, evo, ja imam lični primer, volim uvek da pričam o ličnim primerima, jer tu sam onako najiskrenija i tu znam šta pričam, da je emisija koja je bila vrlo gledana na našoj televiziji, koja je otvarala potpuno nove teme, nove horizonte, nema veze da li vi verujete u to da ljubav postoji, iako ne umete matematički da je dokažete bilo kojom formulom, i da li verujete da energija postoji van onog m puta c na kvadrat, nema veze, ali vi tu emisiju ste gledali, mnogi ljudi su gledali tu emisiju, dan danas postoje 5-6 godina o emisiji Kosmos, to je o postavljanju pitanja kosmo mi i šta ovde radimo, gde smo,
je imala veliku gledanost, izazivala mnogo polemike, bilo je jako mnogo ljudi za i protiv, ogroman broj ljudi je smatrao to potpunom budalaštinom, ali je gledao. I nalazio tu možda neku inspiraciju da i sam potraži odgovor na svoju životnu suštinu. Međutim, ta emisija je dolaskom nekih drugih ljudi na čelo televizije u to doba ukinuta bez ikakvog objašnjenja. Tako je. Pa rečeno je da promoviše, kako se to kaže, nadrilekarstvo. Da, nadrilekarstvo. U toj emisiji se nije pojavio nikad nijedan nadrilekar, ali se pojavljivao vrlo uspešno jedan čovek koji nema doktorsku diplomu, ali ima 5 napisanih doktorata. Sigurno sam u to jedan mašinski inženjer koji je umeo to vrlo jednostavno da objasnio to o čemu smo pričali. Da sad ne udubljujemo se u tu temu, uglavnom emisije koje ja sam za cilj u tim emisijama imala da ljudi malo o nečemu razmisle pre nego što konzumiraju. Evo vam jedan odgovor, evo vam drugi odgovor. Ajde probajte iz ova dva odgovora da sastavite nešto. Dobijala sam uglavnom kritike na to prvo zašto se gosti ne posvađaju. Nema tu nikakvog fajta, kakva je to dinamika u emisiji, oni 45 minuta pričaju, nisu se posvađali. To je bilo jedno, a drugo, zašto dozvoljavam jednoj strani, recimo, da priča, jer treba da dozvolim ovoj drugoj. Ova druga strana, naravno, su bili uglavnom akademici koji i onako imaju svoj prostor u medijima, i onako imaju gde šta i da kažu, ali neka druga strana koja ide malo možda dalje, šire, dublje od onoga što je nama naučno za sada dokazano i poznato, jer nauka nešto dokaže i onda na tome stane, ali oni koji su probijali te barijere, poput Nikole Tesle, koji je govorio da je radio za ovo dobo koje mi sada živimo, nije ni čudo što se sve više takvim temama bavimo, oni su probijali, oni su pomerali granice, inače ne bismo mi otišli dalje od točka, ne bismo sastavili te 4 točka i dobili automobil danas, da smo tu se zakucali, tako je nauka, to je dokazala, to se vrti, to se okreće. Da ne širimo. Tijana, ima li rešenja uopšte? Mi smo, dakle, vidimo da problem postoji, znamo da je tu, ali kako uopšte, a da to ne bude samo konstatacija, da to ne valja? Pa, znate kako, sociologija nije knjiga recepata, da sad tu ponudi neki, napišemo recept kako izlečiti nešto, ali slažem se ovde, što ste vi rekli, da bi trebalo se vodi neki individualni gerilski rat, koliko ja to razumem, koliko ko može u nekom svom domenu, a to je iz razloga zato što živimo u individualističkoj kulturi, a ne u kolektivističkoj u kakvoj smo nekada živeli. Pa bi nam bilo normalno da se svi zajedno i borimo protiv toga, ali i to je sad relativizovano i to je sad osporeno i prosto ostaje, eto, kako se ko snađe, pa nek se bori samostalno, nekom svom i ne znam, konzumirajte medije ko antibiotik na 8 sati, mislim, eto. Gorane? Slažem se, dozirati medije i početi od sebe, dakle, ono što neguje taj duh koji mediji promovišu, a on nije, koji promovišu reality, a on nije od juče, govorili smo o ogovaranju i o svemu tome. Dakle, da ne bude glavna tema kad se dođe na posao neki skandal, neka senzacija i nešto gadno ili krvavo ili negativno, nego da probamo da provučemo nešto lepo. Znam, ova agencija koja se bavi samo lepim vestima, da nemaju leba da jedu, ali još to ne prolazi, ali polako mislim da će se samo tako nešto uraditi. Ovako organizovanje peticija i svega toga tih nekih borbi mislim da nije davalo velikih efekata. Tako zvani Facebook aktivizam, možemo to i tako nazvati. Dobro, postoji naravno neke stvari koje su započete na Facebooku, ali i same društvene mreže neguju često likove i najviše se lajkuju i šeruju likovi poput Zmaja iz realitija Happy televizije. Dakle, ne treba, u stvari, kako bih rekao, promovisati koliko može svako da ne promoviše i ne znam, ne dodaje vetar u leđa takvim stvarima. Jedna stvar koju mislim da se može koristiti ne samo u religioznom duhu je jedna ruska poslovica koja kaže ne govorite svojoj deci o Bogu, nego govorite Bogu o svojoj deci. Dakle, probajte isto to, da uradite vi nešto na drugoj strani, jer ispravljajući krive drine od toga neće biti ništa. U stvari, najveći problem je onda što onda radio, ako sam vas dobro razumela sa troje, što Radio Mileva u stvari nije izgubila frekvenciju. Nije. Ima večer dodalje da frekvenciju. Ali da ne ispadne sad da se mi ograđujemo, ipak smo mi ljudi koji radimo u medijima i da se sad mi ograđujemo, nije do nas, nego i do vas. Ne, nego je zajedno. Zajedno je do svih nas. Evo, u Radio Televiziji Vojvodine imamo emisiju koja se zove Mustre, čiji sam ja jedna od urednica. Nas dve se trudimo da dovodimo ljude koji mogu da
daju neke mustre. Kada povremeno moramo da napravimo kompromis i dovedemo nekog od gostiju ko nam je nametnut iz ovih ili onih razloga, mi se potrudimo da ga predstavimo u onim oblastima u kojima on stvarno može da posluži kao jedan pristojan primer. Ne pričamo o nekim ružnim stvarima, o nečemu što je, ne znam, kad promovisao ovako i onako, jer svaki čovek ponekad ima pravo da napravi grešku ili mu je to možda i stil, ali se trudimo da stvarno to bude mustra. Pa eto, u nekoj emisiji, makar negde, smo uspeli i u današnje vreme, a imamo poprilično dobru gledanost i dobar termin, da napravimo nešto što može nekome da posluži kao primjer i što nije ni previše banalno, ni bez veze.